kao što sam u najavi rekla, nekako nameće se tema da je toplo, da pričamo o vrućinama, kolapsima i kako da se zaštitimo. Doktor Zoran Manasijević sa mnom je u studiju, on je načelnik službe hitne medicinske pomoći. Doktore, želim vam dobro jutro. Dobro jutro i vama. I evo, pre nego što smo se uključili, rekli ste mi jeste toplo, jeste sve to tako, ali nije to toliko dramatično i strašno u smislu da možemo i sami nešto da preduzmemo. Ima kolapsa svakodnevno, pa da ih malo usmjerimo i da kažemo kako da im se to ne desi. Pa jeste. Prvo, ja sam veliki ljubitelj sunca. Mislim da to i znaju svi ljudi, da sunce, sunčeva svetlost deluje pozitivno prvenstveno na raspoloženje, na imunološki sistem našeg organizma. To je činjenica, s obzirom da smo do pre jedno mesec dana kukali kako je oblačno, kako je vetrovito. Bukvalno nismo imali proleće, bukvalno iz nekog kasnog zimskog vremena smo leteli u ove velike vrućine. U svakom slučaju, jeste ekstremno toplo, danas predviđaju i do 40 stepeni i treba biti obazriv, ali ja bih prvo rekao o pozitivnom uticaju sunca na naš organizam, prvenstveno preko vitamina D koji se stvara u koži, koji deluje pozitivno na koštano zglobni sistem, na imunološki sistem, luči se i brojni hormoni koji deluju pozitivno na naše raspoloženje, pre svega serotonin koji smanjuje ona negativna raspoloženja, depresivna, dopamin, endorfini. Ne kažu džabe da je izvor života. Jeste, da. Znači, sunčeva svetlost, sunce, sunčeva toplota jednostavno su osnov života i deluje krajnje pozitivno na uopšte naše raspoloženje. Mislim, leti smo svi raspoloženi, ne samo zbog letnjeg odmora, nego jednostavno prija nam sunčeva svetlost. E sada, kada su ovako ekstremno visoke temperature, treba biti svakako obazri. Ja bih prvo napomenuo, mi kao toplokrvni sisari, što bi se reklo, mi imamo uske te vrednosti temperature koje naš organizam podnosi. Mislim, govorim na unutrašnju temperaturu, to je nešto između 36-37 stepeni i nemamo velikog lufta u smislu povećanja, odnosno pregrevanja našeg organizma, a tome smo izloženi kada su spoljašnje temperature visoke kao što su sada. Mi, zahvaljujući evoluciji, imamo jako dobro razvijene te termoregulacione mehanizme koji pokušavaju da se suprotstave pregrijavanju našeg organizma, odnosno tim visokim ambijentalnim temperaturama. Poznato je da je osnovni faktor u stvari znojenje. Odnosno, ne toliko znojenje koliko je isparavanje znoja, evaporacija koja ide preko kože. Da bi se to desilo, organizam, pošto mi nemamo, ne znam, velike uši, ne dahćemo i tako dalje, pokušavamo da se raskladimo preko kože. Kada je jako toplo, kardiovaskularni sistem donekle modifikuje svoju funkcionisanje svoje i usmerava veliku količinu krvi ka periferiji, odnosno ka koži, da bi se taj višak toplote preko kože izbacio. Znači, to sa jedne strane je dobro, s druge strane obara krvni pritisak, pa se onda kao kompenzacije javlja tahikardija, ubrzana srčana radnja. Znači, imamo čitav niz mehanizama kojim mi pokušavamo da tu telesnu temperaturu održimo u granicama, što kažemo, normalnosti. Međutim, nekada iz različitih razloga ti mehanizmi mogu i da zataje i tada možemo biti u velikom problemu. Na sreću, to se ređe dešava. Uglavnom dolazi do tih nekih kolapsnih stanja. Šta znači to kolaps? Znači, to je najčešće, odnosno reverzibilno stanje gubitka tog posturalnog tonusa, jednostavno mišićnog tonusa koji nas drži u uspravnom položaju, jednostavno dolazi do te neke hipotonije. To može biti praćeno i kratkotrajnim gubitkom svesti. Kad je gubitak svesti, onda govorimo o čuvenoj sinkopi, a ako nije, ako je samo ta neka klonulost, malaksalost, to može biti praćeno i padom, onda govorimo o kolapsnom stanju. Na sreću, to brzo prolazi. Uglavnom, mi kad dođemo i dolazimo na lice mesta, a dobijemo informaciju da je čovek pao ili bez svesti, on je već otišao ili je oporavljen. Znači, horizontalni položaj samog tela pri padu ili pri postavljanju horizontalni, to je takozvani položaj autotransfuzije. Postaviti u ležeći položaj, podići noge da bi se
krv usmerila ka vitalno važnim organima, tu pre svega mislim na mozak i srce, i dolazi do, u najvećem broju slučajeva, dolazi do potpunog oporavka. Ali svako jutro kad zovemo službu hitne pomoći, prosto da nije, se ne desi da nam kažu da nije bilo kolapsa na javnom mestu. Nije tako, jeste, kaže to, redko da im pozli... To su visoke temperature koje prvo onemogućavaju da mi preko kože odajemo višak toplote. Onda šta je mnogo ozbiljnija opasnost je visoka relativna vlažnost vazduha. Znači, ne moramo mi da imamo temperaturu 40 stepeni ambientalnu, može ona biti i normalna, odnosno između 20 i 30, ali velika vlažnost vazduha onemogućava da preko evaporacije, odnosno preko znojenja, odnosno isparavanja znoja preko kože, mi odamo taj višak toplote iz organizma i, i tu nastaje, nastaje pregrevanje, odnosno ta čuvena hipertermija organizma koja ima različite kliničke manifestacije od sunčanice do toplotnog udara, do toplotnih grčeva i tako dalje. Evo, neki će danas da pojure, da se rashlade. Imali smo prilog, bazen radi. Neki dobro, ćemo, to je sve u redu. Jeste, tako, to je, ali sve. Treba se pridržavati nekih mera. Šta je tu isto problem? Problem je što veliki broj ljudi je prinuđen da u ovim uslovima ekstremnih ambientalnih temperatura rade. Rade na otvorenom. Ili rade za zatvorom. Da, rade za roštiljom. Znači, pekare, visoke peći, ovi radnici koji rade, evo sad sređuju park. Da, znači, putevi, oni su izloženi sunčevom zračenju. To je prvo direktno sunčevim zracima, a drugo je indirektno visokoj ambientalnoj temperaturi. Sama fizička aktivnost je isto provokativni faktor, odnosno predisponirajući faktor, zato što se prilikom aktivnosti naših mišića stvara velika količina energije, toplote. To ide preko znojenja. Povećava se količina izgubljene tečnosti, odnosno znojenjem. Ne gubimo mi samo vodu, ajde Bože moj, to ćemo nadoknaditi. Tu se gubi velika količina elektrolita, pre svega natrijuma. Znači, to je ona čuvena kuhinska so. Znači, moraju se preduzeti određene mere zaštite, odnosno sprečavanja da ne dođe do neželjenih efekata. Prva mera, po meni, su šeširi. To su isto osobe pod rizikom. Evo, svako se nose šeširi. Isto pod rizikom ćelave osobe. One su izložene sunčanici. Znači, šeširi sa širokim obdom naočare za sunce. To se kod nas da, uglavnom, slabo. Zatim, ta odeća treba da bude tanka od lana. Da, svetlih boja, znači lagana odeća, lagana ishrana, nikako masti, ne znam, slanine. Kažu, znači, neki treba... jedu i kad im je toplo. Pa jeste, ali češći manji obroci, koristiti sad voće, povrće i dobra hidratacija. Ja sam veliki pristalica, što kažem, H2O, odnosno vode. Znači, treba se dobro hidrirati, unositi dovoljnu količinu tečnosti, jer kad su ovo ekstremno visoke temperature, mi gubimo veliku količinu tečnosti i preko znoja, i preko disanja. Tako da to mora da se nadoknadi da bismo funkcionisali normalno. Normalno, klimatizacija, tu isto preterujemo. Znači, tu ne treba biti velike razlike, desetak stepeni između ambientalne temperature i temperature u prostoriji u kojoj boravimo. Mi napravimo razliku od 20 i kusur stepeni i onda to tako preterano hladno, pa toplo, to uopšte ne prija organizmu i osobe koje imaju smanjene te kapacitete, a to su ti hronični bolesnici. Znači, pričali smo, niske temperature, visoke temperature zahtevaju jači, odnosno veći srčani rad. Osobe koje imaju problema sa koronarnom cirkulacijom, koje imaju anginu pektoris, koje imaju tu predispoziciju ka nekim mnogo ozbiljnim stvarima, kao što je akutni infarkt miokarda, pri ovako visokim temperaturama su pod velikim rizikom, ako ne povedu računa, da i dožive to što ne treba doživjeti. Isto važi i za cerebrovaskularne akcidente, odnosno dešavanja u centralnom nervnom sistemu. Znači, jednostavno, visoka temperatura, baš zbog potrebe organizma da se rashladi, zahteva da kardiovaskularni sistem modifikuje svoj rad, a to je praćeno većim opterećenjem srčanog mišića, što
kod tih osoba, kod starijih pacijenata. Rizična grupa su isto trudnice, rizična grupa su deca. Znači, sve one populacije koje iz određenih razloga imaju te smanjene adaptivne, odnosno rezervne mehanizme kojima mogu da kompenzuju te visoke temperature. Ako to odrasla zdrava osoba ima problem da uradi, možete zamisliti kako je to... Sad mi stalno postižemo za tim hladnim pićima, svi žele da tu bude leda, kažu da je to pogrešno. Pa jeste pogrešno, ja imam tu lošu osobinu. Ja od rano proleća do kasne jeseni držim hladnu vodu u frižideru, jednostavno volim to hladno i volim gazirane napitke u smislu kisele vode. Ne sokove, ali gazirano da. I to gazirano, odnosno te brojne kisele vode koje se koriste u našoj zemlji, svakako nadoknađuju taj elektrolitni sastav, ali za ovo hladno to je dokazano da hladna voda stvara kiseli ambijent u organizmu, a kiselost nije dobra za mnoge metaboličke procese i bolesti. Znači, više trebamo težiti ka baznoj. Ka baznoj sredini. Kad treba da popijete mlaku vodu. Da, mlaka voda ne ide. Ali ne treba isto i tu preterivati. Znači, ne ono sad hladno u velikim količinama. Ako već piješ hladno, onda pogutlje dva, pa sa razmakom. Može dobiti angino to hladno? Normalno, da. Tu je isto problem. Pa sami osetite da ako preterate sa tim, počne posle... Vrlo brzo počinje grlo da se javlja. Htela sam da vas pitam, energetska pića, mladi ljudi se jako lako odlučuju, jako lako posežu za tim. Koliko je to opasno uopšte u tokom čitave godine, ali evo sad se prave razne kombinacije koje negdje stvarno mogu da izazovu i zastoj srca. Ne znam da vam kažem, nikad u životu nisam pristalica uopšte... To je po meni neka vrsta hemije. Nisam uopšte pristalica toga, ali vidim da je to jako zastupljeno popularno među mlađom populacijom. Da li to podiže neku energiju? Pa kofein valjda i oni ne spavaju od toga. Pa dobro, kafa okej. Kafa okej. Hladna, topla, nije važno. Da, mislim da kafa... je u jednom periodu bila dosta prokožena, ali ja mislim da kafa... Mnogo je po meni bolje koristiti čokoladu, ako ćemo već o nekom energetskom i psihogeno pozitivnom uticaju na naš organizam nego ta energetska pića, ali stvarno to mnogi ljudi koriste. Verovatno ima tih substanci kao što je amfetamin, neki koji podižu energiju, koji smanjuju taj osjećaj slabosti, malaksalosti, spavanja, odnosno nesanicu i to. To je zastupljeno bilo kroz istoriju. Koristile su se ta sredstva u ogromnim količinama, pogotovo za vreme ratova, da bi vojnici bili budni. U dužem periodu ja stvarno nisam upoznat sa tim, ali nisam pristalica. Ali budete goba, je li tako? Imate mlade ljude koji kad pregledate ne znate o čemu se sačuvaju. Ja sam malo prepričao da sam imao pacijenta u nekim 16. godinama kojeg sam vozio, koji je imao u šlogu razvoju. Baš zbog korišćenja alkohola sa energetskim napicima, to se sabiralo i napravilo je verovatno neki ekstremni skok krvnog pritiska, što je dovelo do odgovarajućih promjena u krvnim sudovima mozga. Na sreću, to je sve prošlo dobro, ali u tim godinama imati probleme tog tipa, to jednostavno je delovanje nekog spoljašnjeg faktora. Ja to u tom konkretnom slučaju za to okrivljujem ta energetska pića. Koliko mi možemo da to prinesemo? Znate, vi sad ste pomenuli jednu mladu osobu, jednog mladića praktično, da ako možda imamo nešto što nam je genetika odredila i sa čime ne možemo da se izbavimo, to je tako prosto, ali da mi tu još doprinesemo, da to nekako pospešimo, da nam se bolest brže razvije zato što jednostavno smo nedisciplinovani. Pa ne, to su sve, što ja kažem, čari 21. veka, odnosno sve ono što radimo, doživljavamo u tom negativnom smislu, smanjena fizička aktivnost. Deca su nam ili na kompjuteru ili na telefonu. Znači, nema to izlaska napolje, nema igre, nema fizičke, nema šetanja, nema boravka u prirodi.
apropo što se uglavnom jede suvo. Na brzaka, daj šta daš. Znači, nema tečnosti, nema supe, nema... Nekada je postojalo onaj ritam, porodični ručak i tako dalje. Znači, sve te isto postoje fizičke aktivnosti. Idu se ljudi, idu mladi, stariji u teretane i ono. Međutim, ja i dalje tvrdim da šetnja umerenog intenziteta, ne ono sad trčim ili ne znam, ono hodam ono kilavo, nego šetnja umerenog intenziteta je najblagotvornije za kardiovaskularni sistem. Znači, i preterana fizička aktivnost u smislu ne samo nabacivanja mase, nego kad si mlada, znači i to nije baš potpuno preporučljivo i zdravo. Znači, imamo čitav niz, zapravo alkohol, pušenje, droga. Znači, mnogo negativnih uticaja koji na ono što već imamo urođeno, mogu da naprave haos. Nije retko da u službi hitne medicinske pomoći uz pratnju policije dođe i pacijent koji ima alkohol, bogme i psihoaktivne substance. Postoji sad i taj neki test gde oni liznu taj, ili kako bih već rekla... Da se otkrije koja vrsta droge, da, u pitanju. Nije tako retko. Bude oni iskreni pa kažu šta su koristili u tom trenutku? Nikad nije alkoholičar ili narkoman iskren. Ali uglavnom ovo što dolazi, što je vezano za zadržavanje, su osobe koje pod uticajem alkohola su napravili neki prekršaj. Da li alkohol ili droga, ali uglavnom tu se retko pojavljaju osobe koje su, eto tako, prirodno agresivne ili negativne, pa su napravili. Sve je to vezano za neku hemiju. Znači, ne samo saobraćaj. Pa dobro, uglavnom saobraćaj, ali ima i fizički nasrtaj i ponašanje koje nije u skladu sa nekim normama. Gde interveniše milicija i onda oni njih dovode kod nas da bi mi odredili da li su oni sposobni za neko zadržavanje. Mada i to marsa dve oštrice mi nemamo u vidu. Zdravstveno stanje toga čoveka, tako da je to malo pod znakom pitanja. Vi sad treba u stvari da date saglasnost da li je... Naša procena, da, saglasnost da se njemu neće ništa desiti u narednih 24. Da, ali i oni su isto tako vezani tom nekom procedurom da to mora tako da se odradi. Mnogi to i zloupotrebljavaju, koriste... Baš zato što znaju da na taj način pokušava da izvuče koristi u smislu da ne bude na zadržavanju, nego da završi ili u bolnici ili na nekom pregledu i to je to. Aha, tako se završava. Da. Da se vratimo na onu lepšu temu. Ja kad kažem, eto, taj 21. vek i sve te neke moderne tehnologije, možda imaju neke prednosti, ali dosta su nas otuđile od porodice. A što se prirode tiče, i sami smo rekli da sada deca na ulici, vidite ih po parkovima samo kad ih vode roditelji. Zašto je važna ta šetnja? Zašto nam to svako drvo, lišće, priroda, životinja koju sretnemo negde daje bar neki osjećaj sreće, nezadovoljstva? Zašto nam je to ta emocija o kojima mi pričamo da nam nedostaje? To je ta pozitivna emocija koja nam puno nedostaje, svima nama jednostavno. Delo je pozitivno na naš prvo mentalni status. Lepše se osjećaš, prijatnije se osjeća, pun si, što bi se reklo. A plus što to delo je pozitivno na imunološki sistem. Znači, to je ona suprotnost od stresa kojem smo svi izloženi u 21. veku. Tako da i ta deca, ja razumem da je to sad... Mi to nismo imali, pa smo lepo funkcionisali. Nismo imali ni telefone, što bi se reklo. Ali smo bili non-stop na polju. Non-stop si bio u prirodi. Normalno, i to nosi određeni rizik, kao i ovo, to neko zračenje. I ono nosi rizik za to povređivanje i tako dalje. Deca su nestašna po prirodi, mogu svakakve gluposti da rade. Ali ja mislim da stvarno boravak u prirodi, Pančevo je prelep grad na ušću dve reka, što bi se reklo, odnosno tu je Dunav, tu je Tamiš, imamo taj Tamiški kej, imamo, da, tu je blizu i Deliblatska pečara i uopšte, kako se zove, ljudi imaju gde da, Narodna bašta je isto jako
zahvalno mesto za, za neki boravak u urbanoj prirodi, što bi se reklo, gde je dovoljno da, da napuniš te, baterije, da se vratiš u neko ravnotežno stanje. I ja smatram da je to jako bitno za zdravo funkcionisanje našeg organizma. Htela sam da vas pitam za insekte. Bilo je dosta i ujeda tih krpelja, pa ose, zolje, sve to nešto što je normalno, a mi nekako umemo malo nekad i da dramatizujemo. Nekada, naravno, ne oni koji su alergični, oni se pribojavaju. Šta se radi u takvim situacijama? Uglavnom svi dramatizuju. Znači, ali u principu ja nisam pristalica dramatizovanja. Imao sam veliki broj uboda u životu. Dobro, niste alergičani. Da, ali dobro, da, ima osobe koje moraju da budu na oprezu i bilo je dosta ove godine krpelja. Njima je ovo odgovaralo, znači ta visoka vlažnost i njih je bilo dosta i na nesreću ljudi pokušavaju ili sami to da skinu, pa onda ostane ona rilica, pa onda imamo problem njoj izvaditi. Jel, ako ostane rilica, to koja ovo da je ceo krpelj. Da, to na licu mesta. Znači, onda čitaju ljudi o toj lajmskoj bolesti pa su uplašeni. Međutim, to nije baš tako. Trećina krpelja je nosilac te borelije, čuvene burgdorferi. Svi se boje, da. Da, svi se boje. To je jedno hronično oboljenje, ali koje je uz antibiotsku terapiju, ako se primeti i javi na vreme, da, i ako se izvadi, bez obzira ako se javi taj crvenasti bedem oko mesta uboda, odnosno ujeda, se lako rešava. Mislim da je mnogo veći problem su ugrizi pasa. To je baš, da, to je baš učestalo. Da, sada smo imali jednu nemilu situaciju, evo videli ste sigurno u medijima, da je vučjak, to je malo iznenađujuće. Da, to je jedna vrsta vučjaka. Da, napala tako dete. Pa ja to okrivljujem dobrim delom i vlasnike. Mislim, kada su u pitanju... Pas je, pretpostavljam, jeo i onda je tu potrao. Domaći psi, odnosno koji imaju vlasnike, znači za neku agresivnost tog tipa ja okrivljujem gazdu. Da. Znači, jednostavno smatram da nijedna životinja nije... Možda ona urođena ima tu sklonost ka agresiji, da, ali ako je odgovarajuće vaspitavaš da se to neće razviti. Znači, ujedi pasa učestali. Zato što, pa sad imamo te ljudi često koriste, što je isto jako pozitivno za naše zdravlje, bicikle, ali imaju i oni mopedi, oni mali. Što njih nervira. I njih to nervira i oni kreću. I onda ti nemaš vremena bukvalno da napraviš odbrambeni stav, poziciju da zauzmeš i dešavaju se stvarno brojni ujedi pasa. Inače, ovako kad si ti stameno na zemlji, to već neće. Ima neki aparatići, sad ovi biciklisti svi to imaju, međutim, kažu, ne deluje uvek zato što taj aparat proizvodi neki zvuk što mi ne čujemo, ali ne vredi. To je uzimanje para ko što je moj tasto uzao za krticu. I stavio je to nešto u zemlju, pa ko neke vibracije, stvarno. Međutim, ona je odmah pored njega napravila drugo mesto. Tako da, pitanje, nisam baš siguran da to deluje. Treba biti oprezan, malo razmišljati glavom. Znači, ako voziš bicikli i vidiš grupu pasa, bolje siđi i daj polako pešaka, prođi taj kritični region. Ja idem ujutro, oni još spavaju. Uopšte vidim da neće ni da se pomere. Meni isto, ali više mi je, kako se zove, ugrizu zato što je bio uplašen. Da. Ja sam s jedne strane zgrade, on s druge odmarao. Iznenadili ste. I mislim da sam ga više uplašio, nisam ni ja imao vremena. Kako se zbrinjavaju ti pacijenti? Pa dobro, to ima. Ja tu nisam uradio po pravilima zdravstvene. Obično zdravstveni radnici. Znači, otišao sam, prvo nisam mislio da je išta napravio, jer su farmerke bile i nisu bile probušene. Međutim, jeste napravio oštećenja kože. Odnosno, imao sam dve ujedine. I to sam otišao hitno očistio hidrogen i dobio sam tu prvu dozu AT zaštite, drugu sam zaboravio. Kao i mnogi. Ali u principu sad to ide i sa, zove se patrola MUP-a, zbog toga što to ima određene konsekvence po opštinu nadoknada. Ali sad je trenutno, mislim da mora da se sačeka. Neki su koristili Pa znam to. Mi smo pametan narod kad je potrebno neke gluposti izmišljati da bi došli lako do para. Ali mislim da sad to ne vredi. Pa treba lekarski izveštaj. Pa zato to ide, ta procedura i izveštaj MUP-a i tako dalje.
da bi se potvrdila autentičnost. Jeste, kažu. Toga mene su isto terali, to je to sam rekao, majde. I ko onda ti imaš pravo i te pse da uklone i da onda nemaju pravo sada da ih ubijaju, verovatno samo ih sterilišu i vraćaju ih na ovaj lice mesta, odnosno tu gde su ih i našli. Znači tamo gde ima dosta kontejnera otpada, odnosno smeća, a mi smo poznati pome da bacamo gde ovaj... Gde god stignemo, tu ima dosta i pasa, lutalice i tako. Doktore, evo, hvala vam. Znači, nekako da zaključimo, nema mesta panici. Neke mere sami možemo da preduzmemo što se vrućine tiče. Nekako čini mi se da se stalno priča o tim toplim danima. Ali eto, evo, 13. jul. To je blagotvorno i za bolesne osobe. Znači, ne od 10 do 17. Lagana odeća, neki šeširić, dosta tečnosti. I rešeno. Ishrana u skladu sa trenutnom... Ništa kubasice. Da, ništa pretjerano kalorično i mislim da možemo da proguramo. Ovo delo je pozitivno. Mnogo su ljudi nasmejaniji, odnosno raspoloženiji. Ja sam pitala juče, anketirala sam ih. Niko nije rekao da mu je užasno. Pa verujte mi, ono kad je bilo vetrovito, to je danima. Ili je sunčano sa košavom, ili je kiša. I svi smo bili onako... Prođe nam godina u kiši. Tako da ovo nije dobro što smo odmah uleteli u takvu ekstremu. Pa ali očekivali smo to tako bude. Ali to obično već godinama tako traje da proleće bude kilavo i onda nas sačeka leto i jesen koji su onako poprilično topli. Drago mi je da smo poslali jednu pozitivnu poruku i da negde ljudi već znaju godinama kako da funkcionišu. Hvala vam još jednom što ste došli. Negde bi savjet bio, boravite u prirodi onda kada nije najtopliji deo dana. Uživajte u kupanju, u sunčanju, sve ono što volite, radite. Nema veze što je temperatura tako visoka. Naravno, sklonite se sa sunca ono kad je najgore. Ali eto što kaže doktore, nije nam ovo prvi put. Nama se već to dešava i to je normalno kad je leto.